Evo sad, ja sad je zvonila da idem u školu. Idem u školu, pa vratim u školu, idem za autobusom. Evo, idem u biblioteku da igram za mamom. Drugi. Reci mi, gde radiš svoj domaći? Ili kontiner do kontinera. I uhvatimo i ostavimo u prevoz. I oni nikad nisu izašli iz kapa, a malo mu je bio teško. Plakali su, nisu hteli da ide. Uhvati iz njenu nastavnicu crnogorsku. I da joj kaže, samo malo se obrati pažnja, ako može da nam je spremi. Ali vi čitaj slobodno. Bubanj, ton, se. Bravo. Ne smiješ se udati, morat ću te pratiti nego da završi školu. Si rekla da ćeš obaviš učiteljice. To želim.